Ovo je šlagvort da prokomentarišem upravo onaj politički deo koji se možda vama ne dopada. Zato što je sinoć premijer Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, gostujući na televiziji Beograd, rekao da je on gromobran, da on voli da bude gromobran i da sve primedbe uputimo njemu, a ne njegovim saradnicima. Tako da ću ja to da prokomentarišem u najboljoj nameri. Biti gromobran ili voleti da budeš gromobran je vrlo interesantno sa stanovišta psihologije. Pogotovo što je i novinarki u onom svom uobičajenom ružnom maniru se obraća sa ti i ličnim imenom kao da je u privatnoj poseti televizije, a ne kao da je premijer Srbije. Znači, gospodine premijeru, novinarima se obraćajte sa vi i sa prezimenom, da ne ispadne da se privatno družite sa novinarima kod kojih posle toga gostujete. To umanjuje vaš lični značaj i umanjuje značaj vaše funkcije. To bi oni pametni momci iz vaše stranke koji vam rade PR trebali da vam skrenu pažnju. Ali pošto vi volite da budete gromobran, evo ja ću vam uputiti nekoliko primedbi na način kako ste komentarisali događaj koji nas je sve i zaprepastio i zaboleo, a to je pad helikoptera. I pravo će biti zadovoljstvo sačekati zvanično saopštenje zašto je helikopter pao. Vaše patetično izbegavanje da na to pitanje odgovorite na televiziji i postigli ste to novinarki koja je vodila emisiju, zar mora neko da bude kriv, pošto tobože mediji insistiraju da neko mora da bude kriv i sad je to napad na vaše saradnike, pre svega na ministra odbrane, pošto je reč o vojnom helikopteru, naravno da je neko potegao pitanje odgovornosti i ministra odbrane. Vi ste pokušali da izbegnete odgovor rekavši da vaši saradnici nisu krivi i da u vašem poznatom stilu ste doslovce rekli vaša tema sam ja, znači mislim na napadače, jel? I pošto ste i gromobran i svi napadaju na vas, očigledno je da vaša želja da budete žrtva poprima neprijatne razmere, zato što se ne bavite realnošću. Naravno da neko mora da bude kriv, zato što je ovde reč o moralnoj odgovornosti i komandnoj odgovornosti kad je u pitanju vojska. Vi ste zaboravili da je trenutno u Hagu po komandnoj odgovornosti osuđen i jedan ministar odbrane, i jedan načelnik generalštaba, i nekoliko generala vojske i policije po komandnoj odgovornosti, zato što su se suprotstavili NATO paktu 1999. godine. Kako sad nema komandne odgovornosti, niko nije kriv. Načelnik generalštaba, bilo je to mučno gledati, se rukama i nogama branio da ima krivaca, ali da on odvaja tu krivicu od sebe. Naravno, ko će bude kolateralna šteta? General Bandić. Koga ste vi uzeli u zaštitu? Čak ste rekli da je to legendarni heroj i da vi verovatno nećete dati da on bude smenjen, jer je logično da neko bude smenjen posle pada vojnog helikoptera. Legendarni heroj za mene je Miloš Obilić,
koji je ušao u legendu pre 600 godina posle Kosovske bitke, to je legendarni heroj. Legendarni heroj iz Obrenovca, iz poplave, ne može da bude legenda. Pogotovo što plače pred kamerama na konferenciji za novinare. I bilo je vrlo za mene teško da gledam generala koji plače. Ne ulazim u njegove razlike, da li mu je poginuo zet ili je plako zbog bebe ili zbog toga što su poginulo 4 pripadnika Vojske Srbije, inače izuzetnih profesionalaca kojima zaista nemam šta da kažem, sem da im uputim izraze svog divljenja. Ali ako legendarni heroj plače pred kamerama, to prvo govori o njegovoj psihološkoj nestabilnosti. Da li ste ikada videli američkog generala da plače pred kamerama, a oborili su im 100 helikoptera u Afganistanu, u Iraku? Je li plako američki general? Pa nije. Je li plako nekad ruski general što su izgubili ne znam koliko helikoptera? Pa nije. Znači, komandna odgovornost podrazumeva da svaki starešina snosi ličnu moralnu odgovornost za ono što urade njegovi podčinjeni. I to je jednostavno pitanje koje ne može da se zaobiđe. Da ima malo časti u tim oficirima koji vole da plaču pred kamerama, da pokažu šta, da su osjećajni, pa im je žao što je neko poginuo, zaboravajući pritom da neminovno u ratnoj situaciji svojim komandama šalju svoje vojnike u smrt, ali i tad plaču, onda bi zaista bilo za očekivati da neko podnese ostavku, što se naravno u Srbiji nikada neće desiti. Ja ću vas podsjetiti, pogotovo vas mlađe, pre 30 godina u Japanu se sudario vojni avion sa civilnim avionom greškom u ljudima koji su sa tornja naveli jedan od tih aviona u pogrešan koridor, pa je došlo do vazdušnog sudara, poginulo je mnogo ljudi. Ministar saobraćaja Japana je izvršio samoubistvo. Šta ćete vi meni da kažete, ali Japanci u sebi nose samurajski duh, ministar je moralno osjetio potrebu da ovim činom pokaže da se izvinjava na taj način svim žrtvama, iako niti je radio u komandnom tornju i navodio avione, iako ministar saobraćaja generalno ne mora da zna kad koji avion leti, gde leti i tako dalje. Sad, ovo sam vam naveo kao ekstremni primer, ja zaista ne očekujem da u Srbiji neko zbog osjećanja krivice izvrši samoubistvo. Izvršio je jedan ministar policije na stepeništu Skupštine u Slobino vreme, to ste zaboravili. A od naše vojske može da se očekuje samo da kroz nemušta saopštenja neko počne da se migolji, jer je lepo biti i načelnik generalštaba, i biti mladi heroj iz poplavljenog Obrenovca, jer je život i karijera pred njim. Helikopteri će padati i dalje, zato što jednostavno oni koji treba da vode brigu o našoj armiji, naravno, to ne rade. Lažne su priče da nema novca za armiju. To su priče i uslovljavanja NATO pakta. Da Srbiji ne treba ni vazduhoplovstvo, ni odbrana. A to se naravno svodi na priču koju ćemo uskoro za nekoliko dana u Briselu čuti,
jer treba se potpišu neki papiri, ne znam ko će da potpiše, Dačić, Gašić. To će biti još jedan korak ka NATO paktu. I zato niko neće biti smenjen, jer treba prvo se ispotpisuju ti neprijatni papiri, a posle toga šta im Bog da. Milion pitanja je ostalo na koje očekujem odgovor. Zašto je vojni helikopter krenuo da sleti na civilni aerodrom, a ne na vojni aerodrom? Zašto nije uspelo sletanje ispred VMA, jer 91. 92. i 93. godine ranjenici iz rata u Hrvatskoj i rata u Bosni su dovoženi helikopterima i sletali su ispred VMA? Dakle, očekujemo odgovor zvanične komisije. Ono što ja lično mogu da vam kažem, a vi možete od meni da mislite šta god hoćete, ovaj helikopter je pao zbog bebe. Ezoterijski su razlozi zašto je pao helikopter. Prvo se beba rodila sa manom zdravstvenom, što će reći da na nekim višim planovima egzistencije nije bilo predviđeno da beba preživi. Pa je onda krenulo sanitetsko vozilo koje je dobilo prepreku na putu, odron, da ne prođe putem, da stigne do bolnice, da se beba ne spasi. Pa je onda došao helikopter da spasi bebu i onda je neko gore rekao, e pa neće ova beba da preživi, jer ima razlog da, zašto ne treba da preživi. Ne znam da li uopšte imate predstavu o čemu pričam. Ovo su ozbiljne ezoterijske teme, nemaju nikakve veze sa promišljanjima ljudi na zemlji. Ne znam da li uopšte znate kako funkcioniše karmički mehanizam. Zašto se neko rađa, zašto neko umire, zašto se neko rodi pa odmah ode. Kada bude trenutak o temama rađenja, inkarnacija na zemlji, možda i o učenju Grigorija Grabovoja, ćemo pričati u nekim posebnim viralima. Sebi izaberite objašnjenje koje odgovara vašem duhovnom, intelektualnom i moralnom kapacitetu zašto je pao helikopter i zašto su poginuli ljudi. Kad smo već kod beba, moram da prokomentarišem i otmicu bebe. Znači, neko iz inostranstva došao da kidnapuje neku bebu ovde, koja je tipovana, očigledno, i ja sam siguran da će istraga da utvrdi kako je izabrana baš ta beba, zašto baš ta beba. I ono što je meni u ovoj priči interesantno, svaka čast policajcima koji su jurili otmičare. Dakle, saobraćajna policija juri otmičare. I hrabri momci saobraćajne policije, koji odmah primio i premijer, su opravdali uniformu koju nose, svaka čast njima. Pitam se ja, gde su specijalci za antiteroristička dejstva? Gde su oni čuveni majstori koji se spuštaju niz konopce iz helikoptera, na glavce ovako, onako, dakle, gde je ta antiteroristička jedinica dežurna? Gde je njen helikopter? Ne, saobraćeni policajci jure automobilima otmičar. Šta, neko nije teo da podigne specijalce jer je mnogo opasno ili šta? Ili su znali da su ovdje neki idioti otmičari koji naravno pokušaju da pobegnu automobilom? Pa nije bilo potrebe da se diže specijalna antiteroristička jedinica jer ovaj otmičar koliko je lud, mogo je da puca u dete, je li tako?
Mogu da pucaju policajce koji u najboljoj nameri saobraćajci jure nekog kriminalca. Ne, taj posao treba da rade specijalci. Zato su specijalci, zato su opremljeni, oklopljeni, obučeni helikopteru specijalnom za antiteroriška dejstva ne može da pobegne ni jedan automobil. Niko nije podigao specijalce, nego saobraćajci koji su se zatekli tu slučajno, neko im javio, oni sedeli tamo negde u kolima, čuli to i pojurili. Dakle, ljudi, hoće li u ovoj zemlji neko početi da radi svoj posao za koji je nadležan, obučen, finansiran, pa se i očekuje da radi svoj posao? Ne, ovde je vojni helikopter ide po bebe jer je ostalo nerazjašnjeno zašto policija nije dala svoj helikopter. Nije jasno ni zašto, recimo, nije pozvana klinika Anlave koja ima medicinski helikopter. Opremljen kao medicinski helikopter koji je obavio hiljade humanitarnih letova medicinskih u zadnjih 20 godina. Nije objašnjeno zašto saobraćajci, a ne specijalci, jure kidnapere. I sve kod nas ide po tom principu, a da ne pričamo da je kruna priče prodaja stanova koji još nisu izgrađeni i pitanje je da li će ikada biti izgrađeni. Dakle, ovo anketiranje potencijalnih kupaca treba da pokaže da li treba uopšte ulagati u Srbiju, jer ova firma i ovaj Mohamed Alabar je poznat po tome što gde god ode zabrlja, pa njegovi projekti ima milione kvadrata neprodatog poslovnog i stambenog prostora i u Arapskim Emiratima i u drugim zemljama. I naravno sad u Srbiji neće da rizikuje. Znači, potencijalni kupci mogu da očekuju pro fakturu da se malo učipe kako bi gradnja mogla da krene, jer na osnovu tih ugovora će se uzeti krediti od kojih će da budu sagrađeni ti stanovi. Ne mislim da će čovjek da da svoje pare u zidanje stanova, pa nije toliko lud. On će tuđim parama da sagradi te stanove. Glupi kupci u Srbiji će da utrče sa parama kao što su trčali kod Afine i kod sličnih prevaranata. I daj Bože da dobiju stanove jednog dana, a možda i pre. Dakle, ljudi, to vam govorim stalno, probudite se. Probudite se, počnite da svet gledate realnim očima. Počnite da analizirate fenomene oko sebe. Počnite da pažljivo pratite na televizijama našim šta pričaju političari. I nemojte da slušate šta pričaju, nego gledajte i njihov govor tela. Znate šta je govor tela? To je jedna ozbiljna psihološka disciplina kojom se bave i profajleri. Na osnovu ponašanja ljudi pred kamerama tumače njihova podsvesna stanja. U sinoćnjem razgovoru premijer Vučić je nekoliko puta objašnjavajući važne teme iz svojih programskih govora gledao desno dole. Čovek koji gleda desno dole ne govori istinu. I odaje ga govor tela. Istinu govori onaj koji gleda levo gore ili pravo u svog sagovornika, koji je pritom i atraktivna ženska osoba. Prosto je neverovatno. Ne gledate u nju, nego gledate desno dole. Tera vas podsvesni mehanizam da zabašurite ono što je suština iza vaše priče. Za one koji ne znaju šta je govor tela, pogledajte po knjižarama. Postoji knjiga koja se zove Govor tela, koju su radili američki psiholozi analizirajući
ponašanje ljudi u raznim situacijama i ovo bi trebali da pročitaju i da nauče da se ponašaju pred kamerama ne samo političari, nego i svedoci na sudu. To znači da sudije i tužioci budu obučeni, da čitaju govor tela svedoka, osumnjičenih i tako i tako dalje. Ovo je sve vrlo ozbiljna tema za koju, nažalost, nemam vremena da vam detaljno raspredam. Ali pošto ima oni koji će sada me kritikuju sa stranačkih pozicija što vređam gromobrana, ja to ne radim. Kupite knjigu Govor tela, pročitajte šta znači sklopljeni prsti, šta znači gledanje desno dole i slično, pa onda neće biti potrebe da vam ja pričam o tome. Vidimo se uskoro.